Dokazujemo da pasa ipak ide. Put vuči je staze. Da. Sigurno, korača. Jebo, kvatro, jebo. Čuda muda. Jebo, gde ti je sad? Kukam se. Sada ćemo videti da li će proći taj ispit. Zrelosti. Da. Iskustva, znanja. Umeća. Godina provedenih na snegu. Na čudi mudima. Pošalje ovo da pošalješ u Tigar sad. Koji kao, Tigar? Kao predstavnik. Da si dobivaš guma. Da pošaljem u francusku Michelin. Michelin. Michelin gume su rešile svoje. Probali smo all road, ali sada probamo Passat. Passat. Prednja vuča. Evo ćete 100, ćete 200. Evo stotka, evo 100 Mige. Evo stotka. Jel stotka Mige? Kostiju ti jel stotka? Ide Passat stotka. Da, da. Šta hoće, hoćeš vići ili sad? Opa! Vozimo ga, driftujemo, op! Da li je tu onaj klošar da ga vidimo? Zove ga da dođe. Vidite, to je Passat. Za ličnu kartu, za ličnu kartu, za pasu, za dozvolu, za sve ovo. A? Nema kvatro, ništa nema.